Opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. Ostanite sa nama narednih 60 minuta jer ćete upoznati jednog izuzetno zanimljivog gosta. Gosta koji je zapravo minulih mesec dana bio i domaćin, evo ovde u prekrasnom ambijentu Savremene galerije, Milorad Miša Mladenović, umetnik iz Beograda, profesor Arhitektonskog fakulteta i čovjek koji je svojim radovima nekako zagrebao znatiželju mnogih od nas, koliko stručne javnosti, toliko i sugrađana koji prate likovno stvaralaštvo. Tek ostanite sa nama, vidjet ćete vrlo zanimljive i čuti vrlo zanimljive priče. Mišo, mi smo na ti, pa dobrodošao u emisiju, dobrodošao, evo, hvala. Po drugi put vidimo ovde u Subotici. Ja rekao da je oko mesec dana kako egzistira ova tvoja postavka ovde. Da. Sada je stvarno mesec dana. Evo, vidiš. Ali je zanimljivo da je ispred nas nešto što je iza nas. Neka refleksija, neka vrata, neka kapija ovde u prizemlju likovnog suseta koji si na tako volšeban, na tako zanimljiv način preslikao, osenčio, doterao, napravio i tvoja izložba ovde koja jeste povod našeg razgovora zove se Intervencija. Nama je drago što si ti intervenisao u ovom prekrasnom zdanju koji je nastao 1903. ako se ne varam, ali mogu ti reći da ni autor, dakle, arhitekta Ferenc Reichel, nije znao za Gaudija. Tako da je još više dobija na značaju ova njegova lepršavost kao što je Gaudi u Barceloni. Kakve su tvoje impresije? Prvo, ja sam onako veliki ljubitelj secesije, a kao pokreta, kao stila. I čak je ovdje, eto, zanimljivo da sam ovom prilikom doneo i nešto crteža koji se bave Williamom Morrisom, koji naravno nije bio secesijski umetnik, ali govori u stvari o tim pričama negde pred modernim ili o samom početku moderne, pa mi se to sve nekako lepo uklopilo. Secesija je jako zanimljiva i ono, mislim, što mene naročito u njoj privlači, to je što je to jedan stil koji je bio, kažem, ono, evropski, internacionalan, a s druge strane ima jednu vrlo onako finu razgradnju prema društvima kao što je Španija, kao što je ranije Habsburgska monarhija, kao što je Nemačka. Tako da je vrlo zanimljivo kako on u stvari u različitim kontekstima na različite načine se ispoljava i ova Subotička je ovako potpuno fantastična, moram da priznam. Pa jeste, u ovim prostorima da kažem, današnje Srbije i pa čak i nekadašnje Jugoslavije, jesmo nekakav zbilja, jedan izuzetak i jedan po toj arhitekturi prepoznatljivi prostor, ali je bilo zanimljivo da je tvoja intervencija, evo ih ovde, iza mojih leđa, kao i intervencija, poigravanje jedno umetničko sa ovim zdanjem, rekao, ove tvoje intervencije iza mojih leđa i ovo ostalo. Otkud ideja da u galerijskom prostoru u kojem izlažeš, koji si dobio, da izlažeš, da se prikažeš, da se pokažeš Subotičanima, da intervenišeš i otkriješ nam jednu vizuru pomalo drugačiju? Pa ovako, neki pre svega interes prema prostoru, znači kod mene je bio prisutan pre svega zbog studija arhitekture, koja sam naravno voleo i koja sam studirao iz velike želje, mislim. Arhitekte se bave prostorom i nekako kad sam, pošto mi je akademija likovna bila velika želja, imao sam u stvari praktično kao najvažniju svoju želju da se profesionalno opredelim, zapravo da se bavim nekom vrstom umetnošću, onda je taj spoj te dve prakse u stvari mene nekako nužno doveo u situaciju da počnem pre svega da razmišljam o prostoru, galerijskom prostoru, znači kao nekom prostoru u kome mogu da na neki način delujem kao i umetnik i kao arhitekt. I praktično ja sam imao sreće u stvari da negde sredinom 90-ih SKC u Beogradu još uvek radio. Još uvek je to bila galerija koja je imala, ja kažem, neku reputaciju, mada sam jedan od poslednjih generacija, u stvari, koja je radila u SKC-u.
Biljana Tavanić je tada nama onako vrlo lagodno prepuštala još kao studentima mogućnost da u stvari pravimo neka kratka izlaganja koja su trajala tako po 5-6 dana i, ovaj, i onda sam ja taj prostor koristio onako bukvalno pokušavajući da ga stalno neki način rekonstruišem i kao arhitekta i kao likovni umetnik, crtajući po zidovima i tako dalje. Tako da je praktično, mislim, taj neki početak uslovio da sam se, evo, bukvalno ovih poslednjih 20 godina uglavnom bavio tom nekom umetnošću u kontekstu, da kažem. Znači, sa radovima in situ, znači, koje su prilagođene licu mesta. Naravno, kasnije je to kod mene počelo da dobija neke drugačije forme, da se više bavim nekim pitanjima konteksta kao društvenog konteksta, kao političkog konteksta, različitih tipologija u stvari prostora u kojima radim, da prostor rada naravno može biti i društvena mreža, na primjer, da može biti i mail art komunikacija, a da može biti i fizički, faktički prostor. Meni jako draga ova izložba i uopšte to što mi je galerija Subotička dala tu mogućnost da se malo kao ostanem u Subotici i pokušam da realizujem ove radove, jer me one nekako vraćaju na početak svog rada i mislim da to onako meni je lično jako značajno, a mislim ja sam zadovoljan, kažem, rezultatima tog te obnovljene tih obnovljenih strategija. Koje, mislim, imaju neko možda i sad specifičan smisao u ovom nekom, da kažem, pričalno da turbulentnom društvenom stanju u kome se mi nalazimo, možda zbog te neke konkretnosti koje imaju i nekih slobodnih aktivnih postupanja. Bez mnogo ideologije, više kao neka vrsta gesta ili više kao neka vrsta akcije. Ali stići do ovoga dana, spominjao si 20 godina prakse, a pre toga studiranje i tako dalje, nije lako stići. Tek svi kao klinci crtamo. Da. Od predškolskih uzrasta, čiča gliše i šta ja znam šta crtamo, bojimo, osnovna, srednja škola, ali kada si ti osetio i shvatio da jednostavno put tvoj biće umetnost, konačno i arhitektura je deo svekolike istorije umetnosti, dakle, kada si rekao, ne, ja, umetnost ili ništa, to bila osnovna škola? Pa, mene je to bilo vrlo rano, znači, naravno, crtao sam jako puno. Znate, uvek razmišljam da deca su načelno talentovana. Da. Kod nas je to pitanje talenta nekako uvek postavlja kao ključno za izbor neke profesije. Ja nikad nisam imao neko naročito uverenje da je talenat neka presudna stvar. Mislim da su ljudi uglavnom talentovani. Mi imamo želju ili nemamo želju. Ja sam kao dete imao želju da se na taj način izražava. Neko se izražava kroz igru, neko se izražava kroz muziku, kroz sport, kroz ja sam volao da crtam. A sad, mislim da je presudno uticala moja, mislim, odrastao sam u Smederevu i vrlo rano sam već negde početkom srednje škole, znači, počeo aktivno da crtam. Tada je u Domu kulture, a i danas je jedan od kustosa bio Vlasta Filipović, koji je isto jedan umetnik, jedan beogradski vajar, koji takođe ima, eto, sa sticajem okolnosti neku karijeru iz SKC-a, koja je 70. godina bila onako vrlo interesantna. I zavolao sam ga kao mog učitelja i imao sam jednu jako dobru situaciju da zapravo u Domu kulture u Smederevu ja postanem jedan onako inventarski element. Da. To je bilo jako dobro, zato što ne samo da sam učio, da me Vlasta učio da crtam, nego sam počeo i da mu pomažem, da postavljam izložbe,
da pravim plakate, da nekako iznutra, iznutra učestvujem, znači, u tom procesu. I mislim da me to u stvari privuklo. On je meni često pričao da ja nekako moj talenat više kao usmeren ka nekom racionalnom mišljenju i da sam skloniji arhitekturi. Da. A, ovaj, a mene možda baš to nerviralo, pa sam ono, nekako imao više želju da... Ovaj, više me je privlačila akademija. Ja sam prve godine kad sam konkurisao, mislim da to je naravno imalo veze sa možda nekim uslovima mojih priprema, ja sam prve godine pao na akademiji, znači, i upisao te godine arhitekturu, čak sam bio prvi na listi te godine. Znači, i mene je jako privukla ta arhitektura. Mislim, to je divna delatnost i ima mnogo stvari koja danas, ono, nekako preferiram kod arhitekture u odnosu na likovnu umetnost. Naravno, likovna umetnost ima neke svoje dobre strane. Naravno, to su komplementarne prakse. Đavo mi nije davan mira, naravno, pa sam posle ubrzo upisao akademiju i praktično paralelno studirao. Ti oba fakultete završio? I oba sam završio, da. Koliko je praksa, potonja praksa arhitekte tebe privukla? Koliko si, ajde kažem, neku raskoš iza sebe mogao kroz arhitektonsku delatnost da iskažeš? Aha. Kao arhitekta? Da, da, kao arhitekta. Pa, evo kako, mislim, nažalost, ja, kako bih rekao, arhitektura je jedna profesija, mislim, kao dobro, kao i osnovni umetnost, koja traži čitavog čoveka, ali arhitektura je jedna onako prilično složena društvena praksa u kojoj jako mnogo elemenata učestvuje u samoj realizaciji i u projektovanju realizaciji dobre strane arhitekture, što je arhitektura timski rad, što je arhitektura, što se arhitektura, na primjer, pravi za drugog, to je jedna vrlo dobra osobina, znači, koju umetnost vrlo često nema, na primjer, pa onda se, naravno, muči sa tim, znači, za koga je i šta je. Arhitektura ima jednu tu direktnu namenu i, ovaj, ali zbog te, naravno, neke njene složenosti, ona traži nekako čitavog čoveka. I pogotovo, znači, u uslovima gde je to jedna, ono, kažem i korporativna praksa, jedna tržišna praksa, u kojoj da bi čovek stvarao, znači, mora da bude vrlo dobro organizovan i da... Ja sam jednostavno nekako uletao u sve to, tamo negde otprilike, da kažemo, 99. godine, pa možda tih narednih 10. godina, onako prilično hrabro, ali pre svega, mislim, to je možda vrlo bitno, da bi nekako uspeo da tu arhitekturu spojim sa idejom likovnih umetnosti. I to je bilo jako teško. Ti si uspeo? Pa, moje lično mišljenje je da nisam to doveo do prave mere, možda zato što baš ta neka, ono, dvostruka orijentacija me stalno nekako vadila iz tih korporativnih procesa koji su nužni. Nekako arhitekta mora prihvata svaki posao, mora da uleće i u ono što bi možda voleo, što ne bi voleo, ako hoće da ima posla, ako hoće da gradi. Nažalost, mi smo jako siromašno društvo u kojeme obično, mislim, bar tih godina kada sam ja to radio, ono što je nekako najsubtilnije unutar te prakse i što praktično treba da dovede do nekog zaista dobrog rezultata, obično to bude na kraju skrajnuto, smanjeno, obično se novac potroši na, znate, kad gradite, onda gledate da postoji taj funkcionalni model objekta koji može da proradi, a nekako sad koliko je on baš doteran do neke estetike ili čak do neke umetnosti, to je vrlo, to vrlo često izmakne. I onda sam tako 2008-2009. godine rešio da to počnem da radim manje, a da se više skoncentrišem na likovne umetnosti. Ja sam matično na arhitektonskom fakultetu i biran za oblast likovnih umetnosti, tako da je to još jedan od razloga da, mislim, je logično u stvari da moja posvećenost bude veća
na ovoj drugoj strani. Likovnom stvaru. Da. Onda, samo još da dodam, možda sad neka konkursna praksa koju sam radio, koja nije, bog znam kako, velika, ali ono, da mogu kažem da sam radio neki 30-ak konkursa sa nekim, onako, pristojnim rezultatima, da je ona možda malo više pokazivala taj neki model arhitekture koji je bio onako poželjen. Ja. Ali se vrlo često naravno dešavalo da čak ni prve nagrade ne mogu da se realizuju. Da, da ostane tek kao... Da, i da to onda ostane na nivou projekata koji su naravno meni dragi, mislim, da. To su onako kao... Da li si kao student bilo arhitekture ili kao student Akademije likovne umetnosti putovao sa studentima, sa studijima, profesorima, obilazio možda neke naše ili belosvetske centre, učeći nekako i iz tih putovanja po nešto? Da, putovao sam, naravno putovao sam kao mlad, ono, prilično. Konkretno sa fakultetom sam imao samo priliku da u okviru jednog dugogodišnjeg projekta koji se odnosio, tempus projekta koji se odnosio u stvari na potrebe da se fakultet reformiše od praktično početka 2000-ih pa tamo negde do 2005. kad smo napravili reformu, znači dosta sam putovao u Rotterdam, na Belahi institut, imali smo saradnju sa Ahenskim fakultetom u Nemačkoj, tako da sam tamo video te procese i mislim, moj fakultet ih je dosta dobro prihvatio i dosta dobro usvojio i mislim da smo napravili jednu školu koja ono stvarno, mislim, koja može da se hvali svojim rezultatima. Mogu da kažem neke podatke, na primer, na Domusovoj listi, na primer, najboljih arhitektonskih fakulteta u Evropi, Beogradski arhitektonski fakultet pada u neku grupu od 40 najboljih fakulteta, što je za ovako malu sredinu je jako dobar rezultat. Onda, na primer, dobili smo RIBA akreditaciju, to je Royal Institute of British Architects. Znači, akreditovani smo praktično ne samo za evropsko tržište, pošto nas priznaje Francuska ko Ministarstvo kulture, nego nas priznaje praktično sada i taj anglosaksonski svet. Fakultet je jako dobro pozicioniran. E sad, problemi su potpuno druge vrste, naravno. Yeah. Problemi su sa nekog mog stanovišta, ta neka možda previše očigledna no kopiranje u stvari modela kakvi postoje u svetu. Naši studenti su jako obrazovani, jako puno putuju, jako puno su informisani, prate uzore. Možda bi meni kao, a da kažem, kontekstualnom umetniku bilo mnogo draže da, da moj fakultet ima tu neku, da kažem, liniju koja se oslanja na Beogradsku školu arhitekture koju sam ja prilično proučavao i koja je zaista tamo negde do kraja 70-ih, pa možda i 80-im imala jedan izuzetan identitet koji je bio prepoznatljiv i, da kažem, i van granica naše zemlje sa korifejima, kao što su Bogdan Bogdanović, kao što je Brkić, Aleksej. Neću pričati o starijima koji su zaista bili fascinantni. Mislim da mi to, mislim da mi blago gubimo taj, da kažem, ono, autentičan kulturni model, mada mislim, ne govorim ja sad o, da kažem, nacionalnom kulturnom modelu. Naravno, naravno. Ja govorim o jednoj potrebi, u stvari, da nekako mi vidimo šta ćemo sa ovim prostorom u kome. Da, autentični. Da. I sam Arhitektonski fakultet u Beogradu je izuzetno lepa građevina iz polja i iznutra. Da. Deluje zbilja vrlo, vrlo inspirativno, pojavljuje se u serijama, u filmovima, jer je sjajan. Koliko na tebe upravo zdanja
ostavljaju utisak, koliko te inspirišu. Evo ovde, rekoh na samom početku, i ova interijera, ali i eksterijera koju mi ćemo snimiti i ove tvoje druge radove, inspiriše te to, nekako te motiviše da stvaraš. I dobro je što me motiviše moje radno mesto. Arhitektonski fakultet je u zgradi koja je 1932. Bila najveća zgrada u Srbiji. I sa potpuno fantastičnim aulom. To stepenište je fenomenalno. Da, i tako, eto, srećen sam i da sam tamo izveo par nekih intervencija koje su takođe, da kažem, prostorne i zanimljive. Nekih video instalacije i tako. Evo, govorimo da o stvaralaštvu umetnosti i logično je da svako vreme nosi svoj beleg i u umetnosti, u stvaralaštvu. Da se ne vraćamo u ona najdavnija vremena pećinskih crteža i potonjih svih vremena, tako da i danas vreme koje živimo jeste u nekoj refleksiji stvaralačkoj, pa je i tvoja komunikacija sa umetnošću jednostavno refleksija toga. Tvoje konceptualno stvaralaštvo jeste nešto što zbilja na pravi način odražava vreme koje živimo. Pa ja bih volao da se to tako čita, iskreno. E sad, naravno, mi živimo u jednom vremenu koje prilično reciklira te modele, znači već od negde neoavangardi krajem 60-ih, početkom 70-ih, znači pa posle sa konceptualnom umetnošću, pa sa, da kažem, neokonceptualnim praksama i tako dalje, manje više. Znači, tu postoji sad jedan prilično, onako, kažem, dosegnut sistem mogućih varijacija, metodologija, postupaka, iz kojih je jako teško izaći i biti, ono, da kažem, autentičan i ne vezati se za neke određene stvari. A, teško je proizvesti, da kažem, novinu. Naravno, pitanje je da li je uopšte potrebno proizvesti, ali naravno, vreme uvek nekako traži da na njega na pravilan način reagujete. Ja možda za nijansu, pogotovo možda sada sa tim radom koji sam izložio, a koji se zove Pismo prijatelju, možda za nijansu pokušam da uspostavim jednu vrstu kritičke distance prema možda nekoj vrsti, da kažem, stereotipne politizacije umetnosti, a možda, kažem, da to neko doslovno materialističko ili tautološko ponavljanje elemenata unutar prostora galerije, kao što sam ovde to uradio, možda ima veze sa, da kažem, tim nekim pokušajem da se vratimo na neku vrstu vrlo konkretnih iskaza u likovnom smislu i da onda možda čak i tu moguće možda pronaći neku malu crtu kritike prema nekom već, čini mi se, prilično standardizovanom diskursu umetnosti. Zanimljivo je to, evo dok mi razgovaramo, pomalo mi pogled odlazi u drugu prostoriju gde je komunikacija, umetnička komunikacija preko pošte ili mail arta, kako bi rekli. Možemo Vladu da snimatelja da zamolimo da dođe nekako iza mene, pa iz ovog dela da snima sve to, jer je zbilja vrlo zanimljivo i uz taj video prikaz možda se prati nekakav tvoj isto, ajde kažemo, odnos u svemu tome, jer se tu pojavljuje, da kažem, jedan mozaik razglednički, dopisnički, pisani, poštanski, ali sa vrlo značajnim porukama. Kad kažem značajnim porukama, razglednica koja se pojavljuje, marka, adresa i tako dalje, nosi jednu, ajde rekao bi, biografsko-hronološku priču. Da. Pa, eto, to je dobro nadovezivanje na ovo što sam možda pokušao da kažem. Zato što, znate, pitao si me, Mile, ono za, znači, koliko sam putovao, koliko sam usvajao, u stvari, te neke iskustva
i kao nastavnik, naravno kao umetnik, sa strane, mislim da ovaj rad možda pokušava da govori nešto o pokušaju da se snađem unutar određenog lokalnog miljeja. Mi puno govorimo o tome da je svet u stvari to neko globalno mesto koje koje ima svoje novo uspostavljene standarde koje je potrebno nekako tumačiti, kritikovati. Postoji puno tih velikih priča, a ja sam se nekako zapitao, možda to naravno ima veze sa kontekstualnom opet umetnošću, kao šta ja mogu da govorim ovde, tu, na licu mesta, unutar ovog mog suženog jezičkog, da kažem, prostora ove zemlje koja je sad ovolika kolika je. I ne trudeći se toliko da kritikujem, koliko da pokušavam da nekako izvučem neku esenciju mog ličnog smisla ili smisla tog nekog prostora u kome se nalazi. Činilo mi se da to nije loše, kako bih rekao, istraživanje. Znači, da nekako probam da iz neke vrste nekog prisnog odnosa govorim o prostorima kakvi nas doslovno okružuju. Sad, potpuno je, da kažem, ono, drugi par problema, ta ideja o mreži kao nekoj vrsti osnovnog medija, znači društvenim mrežama kao nekom osnovnog medija promovisanje umetnosti kroz koje ja pokušam da provučem u stvari tu neku intimnost ili neposrednost, znači kako biti neposredan, na primer, ili kako biti intiman na društvenoj mreži koja je do te mere, znači, već, da kažem, ono, i opšta, i nadzirana, i tako dalje. I, naravno, kako da komuniciram sa nekim vrhovnim instancama tog sistema, kakav je, na primer, Mark Zuckerberg, kao, da kažem, ono, neki praktično, trenutno, vlasnik naših postupanja. Da. I to mi je bilo jako interesantno. Kako, na primer, ja na mreži mogu da govorim njemu i mojim prijateljima o tome šta je neki moj svet, u kome ja živim, šta je taj prostor u kome obitavam. Jeste to pitanje danas i možda neka komunikacija između globalnog i našeg areala koji nas okružuje ovde, između nas i sveta, uvek je inspirativan, uvek će biti inspirativan i produktivan, rekao bih. Evo nas, poštovani gledalci televizije, u drugom delu emisije Opušteno, promenili smo malo ambijent, tek da biste videli i drugi deo stvaralaštva Miše Mladenovića, koji se nalazi u ovoj jednoj prekrasnoj prostoriji. Zapravo, to je prostorija u kojoj ima jako puno potpisa i svi ti potpisi svedoče o jednoj dugogodišnjoj, višedecenijskoj, aktivnoj kulturnoj ulozi samog ovog, da kažem, prostora i ove savremene galerije. Upravo u ovom prostoru Miša je uspeo da osmisli jednu neobičnu postavku. Postavku svojih radova, ali vagajući nekako s ovim libelama ili vaservagama, kako se zovu. A mi ćemo njega da pitamo zapravo, evo, šta se meri sa njima ili koja je to provokacija za nas, za tebe, koju ravnotežu pokušavamo da nađemo u svemu ovome? Uvijek je nekako ta, kažem, ono, kontekstualna umetnost podrazumevala neku vrstu neke neposredne interakcije čoveka i prostora. I za mene kao arhitektu uvijek je to neko odmeravanje, uočavanje nekih osnovnih konstitutivnih elemenata prostora, neka, kažemo, ono, primarna stvar od koje se započinje u stvari sa nekom vrstom rada sa prostorom. Ovo je, naravno, sad, kažemo, ono, jedna povratna situacija, gde postoji jedan snažan istorijski sloj, u stvari,
unutar ovog prostora. Pomenuo si sve ove potpise koje izgledaju potpuno fantastično. Mislim, i ja sam, kad sam prvi put došao ovde, bio potpuno fasciniran idejom da se tako jedna efemerna, a suštinski društveno užasno kvalitetna aktivnost da tog upisivanja u prostor sprovodi i utoliko je možda važnije i lepše da nekako se uspostavi neka vrsta, da kažem, uočavanja, jer kako je otprilike razumem uopšte, da kažem, ono umetničko delo, bar onako kako ja mislim. Ono je uvek neka vrsta membrane, znači neka vrsta membrane između čoveka i sveta, između čoveka, da kažem, stvarnosti. I ove libele u stvari na neki način postaju jedna vrsta tog lera ili tog nekog sloja u stvari koji posmatrača nekako postavlja u direktno prisustvo u prostoru. I pokušaj njegov da na osnovu tih elemenata oseti u stvari svo bogatstvo i tu artikulaciju u stvari kako postoji u prostoru. Mi smo nekako vrlo često, pogotovo danas u nekom koji savremenosti skloni da trčimo kroz prostor, da kroz gradove, kroz urbanizam, saobraćaj, društvene mreže i tako dalje, a nekako mi se čini da je ovaj ta neka situacija nekog blagog zaustavljanja u stvari i pokušaja da zapravo u nekom trenutku osetimo prisustvo i da na taj neki način čak osetimo da smo živi i da postojimo i da postojimo ne bilo gde, nego baš tu gde jesmo, možda u stvari pravi način da ovaj, se nešto doživi. Naravno, sad to nije na meni da ja komentarišem tu, kako bih rekao, ono, uspešnost tog privođenja mestu na kome smo i njegovim kvalitetima, ali ja se to pokušao da uredim. Pa jedan od prvih, ja ne znam, možda si i prvi koji je u funkciju stavio ovu prostoriju, koja jeste zapravo kao klub. Znači svaka galerija, svako pozorište, pa kulturne institucije imaju jednu prostoriju, zovu ih klubom. I gde se dogovaraju, gde se primaju gosti, umetnici, stvaraoci, gde se sedi, gde je zbilja možda očima najviše izloženi ovi zidovi. Međutim, ti si svojom postavkom ovo stavio u izlagačku funkciju, u onu pravu galerijsku funkciju i to je jedna od zanimljivosti. Ona druga koja jeste isprovocirala sve nas jeste da je tvoje viđenje kao arhitekt upravo drugačije viđenje ovoga prostora u koji mi vrlo uredno dolazimo. Koliko intervencijama na zidovima, koliko intervencijama sa videoprojekcijama, koliko sa evo ovim libelama, koliko sa nekim i daješ im neki nov ton, nešto, baš onako umetničko, ono što mi nismo videli. A ti si video i napravio si ovde nešto drugačije. Ima jedan postupak kada, u stvari, pokušavate da sagradite i konstruišete određeni prostor, vi onda baratate određenim rasterskim merama, crtežom u kedu koji ima svoje definicije i kojim vi pokušavate nešto da oblikujete, hvatate određene pravce, vodite računa o zlatnom preseku i tako dalje. I to je nekako primereno arhitektonskom načinu razmišljanja. A ovde bi možda bila ta umetnička situacija malo invertovana u tom smislu da se sada post festum, znači jedan prostor, pokušava da otkrije u svoj nekoj sadržajnosti
koje je nekada možda upravo na taj način posmatrana i konstituisana. Kao da bi voleo u stvari da neki način ovim podsetim na tu ideju uopšte kako neki arhitekta uopšte misli o prostoru ili umetnik, a da s druge strane uradim naravno to čemu sam već dogovorio, da znači kako da u stvari kao umetnik približim prostor posmatraču, da ga nekako uvučem u njegovu sadržajnost. Mislim da je to pa je, sigurno si gotovo sve. Da, sigurno si uspeo ovde, jer ja nakon otvaranja tvoje postavke u razgovoru sa drugim znancima, poznanicima, kolegama, prijateljima, svi su bili pomalo zatečeni i prijatno iznenađeni. Ali nakon ove postavke, nekako je neminovno pitanje koliko si do sada imao izložbi, kako je tvoja izlagačka praksa do sadašnje, gde si izlagao, gde ti je onako ostalo baš, ovo je baš sjajna postavka bila? Puno sam izlagao, jako puno. Mislim, to je sad nekih, da kažem ono, možda tako, 30 nekih samostalnih izložbi, verovatno već nekih 150 nekih grupnih izložbi, ali možda ono što je karakteristično, to je da sam ja prilično izbegavao u svojoj umetničkoj karijeri da pravim samostalne izložbe u smislu da, znači, neki rad koji radim tako nekoliko godina, različite radove, onda to postavljam u prostor i pravim tu jednu celovitu strukturu koja sad može bude manje ili više raznovrsna. Moj rad se uglavnom, znači ono tih poslednjih 20 godina bazirao na ideji jedna izložba, jedan rad ili kao u ovom slučaju pokušaj da uradim više pojedinačnih i nezavisnih intervencija u odnosu na prostor. Tako da, nekako sama ideja tih samostalnih izložbi mi nije nikad bila bliska, niti sam se nešto baš oko toga mnogo i brinuo. Pre sam bio zadovoljan, na primjer, da, evo, ako je to bilo pitanje izložbe Beogradne mesta, znači u salonu Muzeja savremene umetnosti, izvedem neki rad u prostoru Novog Beograda, na primer, pa da ga onda kao dokumentaciju ili projekat izložim u galeriji. Znači, bio sam skloniji da izbegnem u stvari to neko neku proizvodnju umetničkog rada koju bih ja sad, ono, ne znam, selio sa mesta na mesto, stalno pokazivao. Znači, ja volim tu neku situacionističku estetiku. Znači, kako reagujemo na svaku situaciju i kako te situacije nekako uspemo da aktiviramo. Meni je jako drago, na primjer, u ovoj ovde konkretno situaciji, to da sam nekako uspeo da, eto, na primjer, izbacim one stolove odavde i napravim jednu drugu situaciju, a da nekako verujem, na primjer, da će ovaj prostor nakon toga malo imati taj eho neke mogućnosti i neke aktivacije. E sad, izložbe, ja moram da priznam da nisam previše izlagao u inostranstvu. Izlagao sam u Berlinu, u Bečkoj secesiji. Jedne godine sam bio i predstavnik na Venecijanskom bijenalu arhitekture u Veneciji 2006. godine. Bilo je tih izložbi nekoliko puta u Muzeju savremene, nekoliko puta u Salonu Muzeja savremene, Kulturnom centru Beograda. Mislim, bilo je, da kažem tako, nekih važnih izložbi, ali možda u skladu sa onim o čemu sam govorio dok smo razgovarali u galeriji, nisam ja nikad mislio da je bitno mesto
izlaganja. Ja sam bio vrlo sklon da prihvatam pozive, da ne biram mesta, da ne jurim mesta, nikad se nisam osjećao kao producent sobstvenog rada. To je možda, kako bih rekao, niti sam se trudio da svoj rad promovišem u tom nekom produkcijskom smislu. Više sam bio sklon, i to je možda opet neko arhitektonsko iskustvo, ja kažem da radim po zadatku. Zadaci su nekad stizali, nekad nisu stizali, ali ja sam bio zadovoljan onoliko koliko ih imam. Bilo ih je dovoljno. Eto. Tako da, kažem, možda sad, kažem, nisam jurio za nekom karijerom u tom smislu. Više sam voleo da se stalno pojavlja neka mogućnost da se nešto uradi, da mi nije bilo mnogo bitno, eto to, na primjer, pitanje inostranstva i šta znam, nisam nikad ono nekako imao neku naročitu potrebu da moram da izlažem u Njujorku ili da moram da, niti sam pravio te strategije. Druga je stvar, naravno, što sad ja onako neki put pomislim kao, eto, kako funkcioniše naša kritička scena, kako funkcionišu naši producenti umetnosti, kako funkcionišu NGO organizacije, koga one zovu, koga ne zovu, ko dobija priliku, ko ne dobija priliku. Ja lično mislim da sam ja imao sasvim dovoljno prilika, a da s druge strane nisam nešto morao mnogo da se cimam oko toga. Niti sam to volao da radim. Mislim, nekako mislim da nije zadatak umetnika da se bavi svojom samopromocijom. Mislim da je zadatak umetnika da proizvodi umetničke radove. Druga je stvar što je naše društvo izgubilo, čini mi se, naročito posljednjih, da kažem, 15-20 godina, tu jednu kulturu, neću kažem selekcije, nego kulturu jednog pokazivanja kulture kao jedne široke kulture. Da. Mislim da smo tako malo živjeli jednu situaciju da ima dosta izabranih, da su standardi postavljeni na određeni način, da je nužno uklopiti se u te standarde ako hoćete da se bavite karijerom, a meni to nekako nije bilo baš... Neću da kažem, mislim, neću da kažem da nisam vodio računa o svojom pojavljivanju i svojim načinima da radim, ali nekako sam težište više uvek stavljao na tome šta radim nego oko toga kakve ću koristi imati od toga u nekom širem smislu. To je kao da, šta ja znam, kao da se bavite književnošću, vaše da pišete tekstove. Jasno. I likovni umetnički radovi su uvek neka vrsta tekstova. Jasno. Ja sam volao da pišem te tekstove. Mislim, i to je nekako, to tako na taj način i doživljavam. Jasno. Neko će ih čitati, neko ih neće čitati. Zašto nisam izlagao u Tate-u, na primer, nije bitno, mislim, kako bih rekao, ne, mislim, to mi je najmanji problem. Da. Evo sada si i sam na arhitektonskom fakultetu, ali u jednoj drugoj ulozi, pa da nam otkriješ koji predmet predaješ i siguran sam da pored odliva toliko mladih, ipak ima dosta talentovanih u nas. Da, jako puno. Mislim, naši studenti su sjajni, mislim, imamo sjajnu omladinu, mislim, imamo potvrde toga non stop. Kako društvo njih čuva i kako koristi resurse, to je potpuno drugo pitanje. Mislim, nama je, naši mladi ljudi su sjajni. I to i pokazuju, mislim, to možemo s vremena na vreme da vidimo. Ne mislim, ja naravno da i tu treba preterivati, omladina je svuda sjajna na celom svetu, ali mislim da mi nismo u zaostatku što se toga tiče.
Arhitektonski fakultet je vrlo specifičan, on je vrlo, kažem, ima jedan širok program i dinamičan. Mislim, arhitektura je takva kao praksa, ona podrazumeva ne samo inženjerstvo i umetnost i likovnu umetnost, ona podrazumeva i bavljenje ekonomijom, politikom, društvenim pitanjima. Mislim, to je jedna užasno složena praksa. Tako da imamo zapravo studente koji se vrlo raznovrsno kasnije ponašaju u životu, pogotovo u situaciji kada arhitekture, gradnje arhitekture nema mnogo i ona je uglavnom, nažalost, koncentrisana na manji broj profesionalaca, nije tako raširena, vrlo je teško nešto uraditi ovde u arhitekturi, ali naši studenti se usmeravaju u vrlo različitim pravcima, vrlo često to umetnost, evo u poslednje vreme, na primjer, street art, da kažem da imamo trenutno nekoliko fantastičnih street art umetnika, znači koji su završili arhitektonski fakultet. Ne pričamo o arhitektama, mislim, to je, naravno, dizajnera, programera i tako dalje. Malo smo se raširili, uveli smo još jedan studijski program koji se zove interijer, znači studijski program unutrašnje arhitekture, koji se sad lagano razvija, nismo ga imali do sada, izuzev na nivou predmeta. Tu, na primjer, imam određenu ulogu, nekoliko predmeta. Predmeti koje predajem su uglavnom vezani za matičnu oblast likovnih umetnosti, uglavnom se tu radi o crtanju, teorije boje, teorije forme. Predajem jedan jako zanimljiv predmet koji se zove Umetnost danas, na uvodu u arhitekturu. Mislim, imao sam sreću da je 2005. posle reforme meni poveren taj zadatak i mislim, tako da onako sa studentima prve godine već u startu u stvari razgovaramo o faktičkoj savremenoj umetnosti i savremenoj arhitekturi. To je jako dobra pozicija. Mislim da je tu arhitektonski fakultet napravio jednu sjajnu stvar, što je u stvari praktično obrnuo jedan standardan postupak u obrazovanju. Znate, kad, ne znam, studirate ranije dok se studirala arhitektura ili likovna akademija, vi polazite od toga da učite praistoriju, Mesopotamiju, pa Grčku, pa Rim i tako dalje i tako dalje. Onda negde tek na kraju kad stignete do neke savremene umetnosti, vi ste već gotovi, vi ste već diplomirali. I onda vam ostaje nekako posle svega toga tek da se bavite time. E sad, naravno, mi smo pokušali da deo toga ubacimo u sam početak nastave, a da se paralelno s tim razvija nauka o istoriji umetnosti, istoriji arhitekture, što se pokazalo kao jako dobro, jer je to jako poboljšalo informisanost naših studenta i zainteresovanost, znači, za pitanja savremene umetnosti i arhitekture. Onda to, naravno, daje sjajne rezultate i u samom procesu studija, zato što oni nekako automatski imaju jasnu predstavu šta su makar te slike ili osnovne teme ili te forme koje su u stvari ono u čemu mi, onaj prostor u kojem mi živimo. Posle Bolonjske deklaracije, znači, sistem je naravno postao takav da su predmeti jednosemestralni, mi imamo užasno mnogo predmeta, na fakultetu ima nekih oblike, kažemo, 400 predmeta, na primer, sa izbornim predmetima, različitim studijskim programima, doktorskim studijima, tako dalje. Tako da, svi nastavnici kod nas na fakultetu rade na jako puno predmeta. Ja ovako sad morao bi da se saberem, ali to je nekih 6-7, čini mi se, predmeta, koji su naravno mali, jednosemestralni. Mogu bi sad da pričam, naravno, dugo o kvalitetima tog načina ili o nekim manama takvih
sistema studija, ali to nekako se na, u arhitekturi se to dosta dobro pokazalo. I pre svega zato što je povučen jedan zamajac jedne permanentne promene. Da. I to je dobro. Mislim, znači, stvari se menjaju bukvalno iz godine u godinu. I malo se stvari popravljaju. Da bismo, ajde da se vratimo na sam početak, kada si govorio o nekoj kompatibilnosti, a neminovno da je pominjemo, jer si čovjek koji je završio i arhitekturu i akademiju likovnu, ta kompatibilnost, nekako osjećam potrebu i neminovnost da pomenem našeg jednog od najvećih savremenih slikara, Vladu Veličkovića, koji je akademika Vladu Veličkovića, koji je završio arhitekturu. Tako da, jeste to neka umetnička oblast koja, čini se, jako dobro može da se upravo, da kažem, da ne kažem sirovo likovnom stvaralaštvu, ali može da se nekako jako dobro ovaj odrazi. Da, može. Da, zato što, mislim, pa, arhitektura je likovna umetnost. Da. Znači, i puno pažnje se na samoj arhitekturi pridaje likovnim umetnostima i to je tako bilo od uvek. Znači, prvi rektor Beogradskog univerziteta je, na primjer, predavao u oblasti crtanja i slikanja. Znači, imamo jednu dugu tradiciju veoma značajnih umetnika koji su radili na arhitektonskom fakultetu. Kosta Hakman, Đorđe Milosavljević, Branko Popović, na primjer. Branko Popović je rat dočekao na mojoj katedri. Da. Znači, to je jedna fantastična ekipa. Da ne pričam sad, pomenuo sam Bogdana Bogdanovića u jednom trenutku, mislim, koji je zaista jedan ono fascinantan autor koji je praktično svoja arhitektonska dela pretretirao zapravo kao, kažemo, ono, kroz monumentalnu arhitekturu, memorialnu arhitekturu, pre kao umetnička dela, nego kao arhitektonske objekte. Čitava medijala, praktično, da, danas kad se posmatra, znači ona je praktično, polovina medijale je praktično bila sa arhitektonskog fakulteta. To su Šejka, to je Vuković, to je, naravno, kasnije i Vlada Veličković, koji iz tog duha proizilazi. Tako da je to, mislim, kako bih rekao, i danas toga ima puno, opet, možda danas, pre, s obzirom da smo sve bliži tim specijalizacijama, ali možda danas pre, možda zbog malo nedostatka posla u arhitekturi, šta ja znam, vrlo često se arhitekte odlučuju, a vrlo često im je i nedovoljan taj, kako bih rekao, ta striktnost arhitekture i volili bi da je prevaziću na neki način. Ja sam imao istu tu potrebu, naravno. Druga stvar, naravno, da li ima smisla završiti, na primjer, ta dva fakulteta. Sad ja iz ove perspektive mislim da nema baš mnogo smisla, ali, kako bih rekao, mladoločke želje moraju da se ispunjavaju, mislim. Naravno. Da. Mišo, nekako smo pred kraj misije, pa za kraj ostaje neko logično pitanje. Sada smo s proleća 2017. godine, tvoja izložba evo egzistira do oko mesec dana u Subotici. Kakvi su ti planovi do kraja ove godine? Ajde, evo, semestar će za dva meseca, tri, koliko da istekne, pa ćeš odmor imati, koliki, kakav, ne znam, s jesen, imaš li neke planove? Pa imam jedan vrlo važan posao koji se tiče knjige. Znači, imam jedan vrlo važan posao koji se tiče naše fakultetske zbirke, znači, koja bi trebala da se sad pretvori u jednu opširnu monografiju. Znači, otprilike da ću sad, negde do kraja godine spaviti... Literaturom da se baviš. Više literaturom, ali imam zakazanu izložbu u Šapcu, imam zakazanu izložbu u... imam dogovore oko Svilajnca,
oko jednog projekta koji može bude vrlo interesantan tek sledeće godine, ali mislim da ćemo ga ove godine započeti, tako da eto, to je, mislim, preko... Ali ja volim tako kad je malo adrenalin podignut. Da, naravno. Volim kad ima malo frke. Pa ne. Kukam, ali mi u stvari prije. Neka. Evo vidi, mi nekako zaokružujemo i ovu emisiju. Veliko ti hvala prvo na postavci koju smo videli, u kojoj smo istinski uživali. Hvala ti što si evo i došao u Suboticu, pohodio nas, video našu arhitekturu, onu staru, pa i ovu drugu. Hvala vam mnogo, Mile. Ja hoću da kažem da sam eto, dobio priliku da budem u jednoj fenomenalnoj galeriji koja je stvarno, da kažem, ono, meni izašla u susret u svakom smislu, znači, mnogo mi pomogla, jedna divna atmosfera. Hvala tebi mnogo na ovim razgovorima, zato što to nije baš tako, da kažem, ono, čest slučaj da se istoričari umetnosti ili ljudi koji prate likovne umetnosti bave nekako tom nekom trenutnom produkcijom, više smo u nekim velikim pričama, nekim, a stalno izmiču te neki mali, konkretni događaj i tako dalje, pa hoću da se ja zahvalim na tome da ste mi omogućili da ovako divno razgovaramo. Veliko hvala još jednom. Tek ostaće zabeleženo šta je s proleća 2017. Miša Mladenović u Subotici postavio, šta je izgovorio, pa ko zna, vidjet ćemo se i u budućnosti nekada, možda napravimo i novu emisiju sa nekim novim pričama. Puno ti hvala. Hvala tebi. Vama, poštovani gledoci, šta reći na kraju, ja mislim da ste uživali, upoznali jednog sjajnog stvaraoca, umetnika, profesora, Milorada Mišu Mladenovića. Kao i obično, reći ću vam, dođite i u galerije, uživajte umetnost, nemojte se nikada svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić i pozdravljam vas do naredne emisije. Opušteno.